Posle 3,5 godine stručnjaci finske kompanije Ototek odlaze iz Srbije. U rudarsko-topioničarskom basenu Bor ostaju moderna postrojenja u kojima će se topiti ruda bakra bez zagađenja vazduha sumpor dioksidom. Taj projekat je pratila i gradnja Energane, koja će obezbeđivati polovinu struje potrebne za topljenje rude. Velika ušteda, vodena para ovde se pretvara u struju. Kapacitet Energane 1,6 megavata. Za RTB upola manji trošak mesečno za električnu energiju. Povećamo prihod pre svega RTB-a Bor, kažem, a s time i učešće RTB-a u BDP-u države Srbije, što nam je i zadatak. S jedne strane i s druge strane vraćanje duga vladi, ako smem tako da kažem, za ono što je pratila, motrila, ulagala i investirala u RTB, odnosno u Bor i borsko postrojenje. U Energanu je uloženo blizu 6 miliona evra, a ona će se sama otplatiti za narednih 5 godina. Ono što je dobitak za izvođače radova je vanredno iskustvo. U budućnosti nećemo svaki put morati da angažujemo strane kompanije koje nam debelo naplaćuju know-how koji donose. Imat ćemo jednu srpsku kompaniju, odnosno srpski konzorcijum koji je u potpunosti osposobljen za ovakve i kompleksnije projekte kojih će, ponavljam, u Srbiji sigurno biti mnogo u buduće vreme, obzirom na energetsku politiku države. Najveći ekonomski i ekološki projekat u regionu, vredan 251 milion evra, 3,5 godine radio je finski Ototek. Ali ne samo u ime Ototeka, već smo mi lično zadovoljni kada odlazimo. A znamo da smo ostavili za sobom nešto što će doprineti i ovoj kompaniji i državi. Ovaj projekat posle 100 godina rudarenja u Boru obezbeđuje modernu tehnologiju i ekološku revoluciju, jer u vazduhu konačno više neće biti sumpor dioksida.